Dobro večer. Ovo je Ćirilica i prvi put od osnivanja ove emisije gost Ivica Dačić. Pa šta znam, ja sam 26 godina kao što. Hoćemo da se obrašamo ti ili vi? Ovo je na ti vi, možeš kako hoćeš. Dobro. Pošto se poznajemo nas dvojice dosta dugo, nemoj da mislite da smo bezobrazni. Pa se ne poštujemo, ali pošto se dovoljno dugo poznajemo, onda mi je malo nelogično da sada se obraćamo sa vi. 26 godina se bavim ovim poslom i ja mislim da nisam to nikada brojao. Znam da sam u jednoj godini bio na 100 i nešto naslovnih strana po negativnim. Tako da više sam i prestao sam da nekako da to shvatam tragično. To je nešto kao dobar dan. Pa nije baš kao dobar dan, znaš kako je. Ti kad bi se pojavio jedan dan na naslovnoj strani, vjerovatno bi sazvao vanrednu emisiju Ćirilice. Ne. Evo i mene su počeli da razvlače po tim naslovnim stranama. Zbog ovih tabloida, zbog realitija. Znate šta, meni je Marić bio urednik kad sam bio mali. Evo, šta se u životu menja? Pošto ja imam... najugledijem časopisu 90-ih pozvali najbolje studente sa Fakulteta političkih nauka koji su trebali da postanu čuveni novine. Mi u Dugi smo imali najbolje novine. I od tih što su došli sa političkih nauka, najbolji student je bio Ivica Dačić, bio u prolazu kroz novinarstvo i postao je to što je. Ali čak sam i dobio honorar od tebe za tekstove, što je pozitivno. To su bila gadna vremena. Ja imam... Mi smo od usta odvajali da isplaćujemo honorare. Ne, tad su se još plaćali honorari. Mislim da je, pošto ja već imam 50 godina, onda može zamisliti koliko Marić ima. Marić je čovjek iz prošlog veka. Ceo život mu prošao u prošlom veku. Ovo je sad čist čar. Ice. To je, bolje rečeno, važi za nas. Iz SPS-a. Zbog toga što se desio 5. oktober 2000. I mi što smo pretekli u 21. vek, mi smo to što ti kažeš. Kako vreme prolazi, socijalisti su sve bolji i bolji. Pa dobro, ali nisu to isti socijalisti. U tome jeste stvar što, na primjer, ako se setiš toga, ako sad bi pokušao da se setiš rukovodstva SPS-a iz 2000. godine, ne znam ko je osim mene još tu da je bio baš u najužem rukovodstvu stranke. Oni koji su došli iz Haga, oni se odmah uključuju u rad SPS-a. Da, ali oni nisu, ako misliš na Šajinovića, on je postao član glavnog odbora, ali nema visoku funkciju u SPS-u. Ali on se časno držao, moram da kažem, da je on je bio optužen sa namerom da to ispadne kao jedan zločinački poduhvat cele države, samim tim i SPS-a. Čuli ste i njegove izjave, on nijednom prilikom nikada nije rekao ništa što bi bilo protivno interesima države i naroda. I ja zato mislim da je on častan čovjek koji zaslužuje mesto i u rukovodstvu SPS-a. Da li su sumnjivi oni koji su u Hagu oslobođeni ili oni koji su osuđeni? Pa ne znam, ja bih voleo da niko ne ode, da niko nije osuđen. Znate kako, i nikad ne znate ko će u stvari biti na kraju, zašto osuđen i koliko osuđen. Imali ste Jovicu Stanišića i Frenkija, koji su bili oslobođeni, pa onda je to... Koji su bili oslobođeni, pa je sada taj proces na reviziji. S druge strane, sjećate se da je Šljivančanin bio, da je njemu u apelaciji, ja mislim, 2-3 puta dodata kazna i tako dalje. Tako da i u slučaju Šešelja, ja pretpostavljam da će sigurno biti daljih iznenađujućih poteza. To znači da... Ovo je samo prilagođeno izbornoj kampanji u Srbiji. Da li i Haški tribunal učestvuje na izborima u Srbiji? Očigledno da. Pa on je uvek učestvuo. Ili su u oči izborne kampanje tražili da se neko uhapsi, ili su tražili da se izruči, ili su puštali ljude iz Haga. A sećate se da je Labus podneo ostavku na mesto potpredsednika vlade,
zbog toga što Srbija nije mogla da napreduje u evropskim integracijama, jer nije sarađivala sa Haškim tribunalom, ako se sećaš. Tad je Dinkić preuzeo stranku, ali to je u stvari i dovelo do vanrednih, do izbora. I da ne pričam sada o terminima kada je Šešelj se dobrovoljno predao, odnosno to nije na neki način bilo tako dobrovoljno, zato što je očigledno postojao takav jasan plan da on mora da ode u Hag. Da ne pričamo o Miloševiću, kome su potpisali čelnici do sada da neće biti izručen Haškom tribunalu, i on je izručen baš i to kojim, eto, na Vidovdan. Niko se baš nije setio da je toga dana Vidovdan. Nisu vada iz Haga tražili da izručuje Srbija bivšeg predsjednika Miloševića baš na Vidovdan? Pa sigurno da nisu. To je bio domaći dodatak. Domaćih izdanjika. A da li neko iz inostranstva još uvek usmerava događaje u Srbiji? Pa ako misliš na Hag, svakako da... Hag je jedan od instrumenata. Pa jeste, Hag je jedan od instrumenata. Inače, Rusija se odavno već zalaže za zatvaranje Haškog tribunala i on će uskoro biti zatvoren. Ostaće samo neki rezidualni mehanizam koji će morati da proprati sve ono što je ostalo iza Haga. Ali je ovde situacija takva da imate potpuno neshvatljive poteze. Kad je reč o Šešelju, naprimjer, kad smo se već dotakli te teme, Srbiju niko nije konsultovao. Ne da je nije konsultovao, nego je Srbija godinama tražila da se Šešelj pusti, da se brani sa slobode. Nikad nam nije udovoljeno tom zahtjevu. Da bi onda Haški tribunal doneo tu odluku da ga pusti bez ikakvog obaveštavanja vlade Srbije. Nije su u Srbije ni kakve garancije, niti bilo šta. Ništa. Oni su prešao u vali Šešelja. Znači, oni nisu od vlade Srbije nikakve garancije, nikakve zahtjeve nisu uputili vladi i tako dalje. Da bi posle nekoliko meseci, svećate se, bio... Tražili da ga izruči. Da se on opet vrati. Jer eto, nije dobra odluka što je vraćan. Pa je onda ovo troje radikala tražano je da se oni isporuče. Pa je onda zakazano izricanje presude i Karadžiću. U sred izbora. I Mladiću. I ovome i Šešelju. Pa je traženo da se tim povodom Šešelj ponovo uhapsi i izruči tribunalu da bi prisustvovao izricanju presude. Kako je na kraju ispalo, znači mi bi morali da ga uhapsimo da bi on išao da bude prisutan izricanju oslobađajuće presude. Pa ponovo vraća. Mislim, to je jedna, to je zaista, ja ne mogu da kažem da je to sada lakrdija. Mislim da tu ima mnogo zlonamernosti i ja naravno kao i svaki Srbin, svi se mi radujemo kad neko od naših ljudi nije osuđen. Ministar inostranih poslova, ti vidiš tu zlonamernost u... Ne vidim ja da je to sada dobronamernost prema Šešelju, naravno. Ovde je reč o tome da se što više iskomplikuje politička situacija u Srbiji. A da li još iz inostranstva razmišljaju kako da destabilizuju Srbiju? Ti si prvi Srbin koji je bio predstavnik međunarodne zajednice. Kod nas je međunarodna zajednica nešto najgore, jer po tim pojmom znamo i sankcije, i ratove, i užase, i ucene, i mnoge stvari koje su unazadile Srbiju. Vuk Jeremić je bio prije mene predsjedavajući. Tad je on tako skromno nazvao, postao sam predsjednik sveta. Da. A znaš da ima jedna zanimljiva stvar, da po propisima Ujedinjenih nacija taj predsjedavajući je, na primjer, zadužen za komunikaciju i pregovore sa nekim drugim civilizacijama, ako do toga dođe. Znači, Vuk Jeremić je bio zadužen za kontakte s vanzemaljcima da su došli za vreme njegovog mandata. Znači, to je, međunarodna zajednica je čak i to predvidela kao mogućnost. Ovo što si rekao jeste zaista veliki problem, to na koji se način Srbija i dalje gleda u međunarodnim odnosima. Mislim da neće biti napretka u tome suštinskog napretka dok u nekim zemljama oni koji se bave ovim regionom ne budu prestali da taj region gledaju naočarima ili fajlovima iz 90. godina. Znate, kad imate sada Kerija koji razgovara sa vama i
on sigurno ne zna sve detalje i ne zna i možda i ne prati i nije ni važno, Srbija nije. Reći jedan samo primjer. Sjećate da on rekao da se Srbija nalazi na liniji, Na liniji vatre. I ja sam baš jedan dan posle toga bio u poseti Vašingtonu i susreo se sa njim. I ja sam ga pitao, rekao, ne znam šta vam je bilo da date ovu takvu izjavu. A on kaže, pa ja. I on se okrenuo prema Viktoriji Nuland, njegovoj pomoćnici. I dva minuta su se oni razgovarali i on kaže, ja se uopšte ne sjećam da sam spomenuo Srbiju. Hoću kažem da je to u spoljno-političkoj agendi velikih sila, pošto sada ovde nema rata, nije sada glavni moment. Ali, oni što su napisali fajl o tome šta bi Kerry trebalo da kaže, verovatno su krenuli od istih onih stvari koje prepisuju već 20-30 godina. Oni su bili službenici u vreme Bushove ili Clintonove administracije. Tako je. I onda su napredovali. Nisu se menjali. I oni stare priče ponavljaju. To su stari fajlovi dok se oni ne promene. A to znači dok ne dođe do neke, do nekog prodora, prodora u te strukture koje, dok se ne odneguju nove diplomatske, tako kažem, generacije u tim ministarstvima spoljnih poslova. Građanske ratove na Balkanu 90. Jeste. To će biti teško. Na primjer, u Foreign Office, u Velikoj Britaniji. Znate, ispred kancelarije državnog sekretara, to je ministar spoljnih poslova, ima jedna velika slika Britanika. Gde Britanika je, naravno, Velika Britanija, i ona pod svojim skutima, ovako ispod ruku, drži Belgiju i Srbiju kao zaštitnicu. I ja uđem unutra i Haig je bio ministar, a naravno pored Haiga sedi njegova savjetnica koja je inače muslimanka koja je prebegla iz Bosne i Hercegovine. I možda mislite kakav je bio razgovor. Razgovor je se uvek kretao, kreće se oko toga da to više nema šta da se raspravlja o prošlosti. To je već određeno šta je bilo. Da je nama odavno presuđeno i da nema šta da mi tražimo. Nema šta da se, mi možemo samo da idemo dalje, da vidimo šta ćemo sada dalje da radimo. Ono što je bilo, ja ga podsjećam na ovu sliku, podsjećam ga na sve ovo. On i dalje priča o, ne znam ja, Srebrenici, o tim drugim temama. I zašto je, došlo je, znači, do velikog jednog istorijskog nesporazuma između naših državnih interesa i možda interesa tih velikih sila na ovom prostoru. 100 godina, ti znaš to da je 1918. godine u znak poštovanja prema srpskim žrtvama u Prvom svjetskom ratu, Woodrow Wilson jedan jedini put u istoriji Amerike okačio zastavu druge države na Belu kuću. To je bila srpska zastava. 100 godina poslije toga, evo pogledajte, imali smo umeđu vremenu, znači 99. godine čak i bombardovanje. Svaki Srbin mislim da ima, pošto ima anatomski dva uha, na jednom sluša radio Moskvu, na drugom sluša radio London ili ne znam ja šta se slušalo u vreme Drugog svjetskog rata. Ali mislim da smo na ovoj liniji Radio Londona ili, ne znam, ja, Slobodne Evrope i tako dalje, imali šumove na vezi i loš prijem. I zato je potrebno da se iznađe neki novi, se iznađu neki novi zajednički imenitelji, kako bismo, Srbija ne može sama da ostvari svoje nacionalne interese, niti da ih zaštiti. A i sami smo se nameštali. Mislili smo da su naši nacionalni interesi suprotni međunarodnim interesima, a često nismo umeli da se uklopimo u tu novu priču koja se pred našim očima odvijala i uvek smo tražili da je to nešto neprijateljsko. To nije samo izum ove poslednjih decenija 20. veka. O tome se diskutovalo i vekovima unazad u srpskoj spoljnoj politici. I uvek je tu bila, tada nisu bile Sjedinjene Američke Države aktuelne. Bili interesi Austrije, Rusije, Engleske, Francuske. Da. I bile su, s jedne strane, Rusija je bila zaštitnik pravoslavnih u Otomanskoj imperiji, a Francuska jedno vreme bila zaštitnik katolika. S druge strane, Austro-Ugarska se postavila kao faktor, pa smo mi čak na Kosovu ratovali sa Austro-Ugarskom protiv Turaka, pa kad je Austro-Ugarska izgubila Italija,
mi smo onda ostali sami i tad je usledila čuvena... I onda smo morali da se iseli. I tada je bila ta čuvena seoba koju je vodio patrijarh Arsenije Čarnojević. I hoću da kažem da je sve to na neki način bilo uvek praćeno tim nekim našim dilemama, da se ne vraćam sad... Na koju ćemo stranu sveta? Na koju ćemo stranu sveta, odnosno možemo li mi uopšte da se negde, da se definišemo da li smo jedna ili druga strana sveta, ako uopšte postoji danas... A zašto mi stradamo? Neki govore da stradamo jer nas na zapadu smatraju da smo mali Rusi. A Rusi u svojim anketama Srbe ne uzimaju ni među 10 najomiljenijih naroda na svetu. Omiljeniji su Rusi i Nemci i Francuzi i Englezi. Čak i Bugari su među 10, mi nismo tu. Pa znate šta, Bugarska je istorijski imala više kontakata i više veza sa, i čak i istorijskih saveza sa Rusijom, nego što je to bila Srbija. Srbija je baš zato, to je Sveti Sava govorio i to ga često citiraju, znači još u njegovo vreme je on rekao šta je naša sudbina. Da ćemo biti istok na zapadu i zapad na istoku. Mi očigledno nismo uspeli da se opredelimo na jednu stranu. Znaš šta, u vreme Svetog Save i naročito cara Dušana, mislim ti znaš da je car Dušan jedini, on je najveći naš car, najveći naš vladar. Tad je Srbija bila najveća. Zato jedini i nije svetac. Ali jedini nije proglašen za sveca iz dinastije Nemanjića, zato što ga je prokleo, odnosno anatemisao vaseljanski patrijarh, jer je on napao Vizantiju. I u stvari mi smo se želeli širiti na istok. I u toj, znači nismo jačali svoj korpus ovamo na zapadu, gde su Srbi isto tako bili u značajnoj meri većina, znači i Bosna i Hercegovina, i Dalmacija, Crna Gora, Hrvatska, već je krenuo ka istoku. I onda je vremenom sve, kako je to sve propadalo, Srbija je naravno bivala sve manje. Tako da i tada su postojale te dileme, ko će krunisati, da li će krunisati papa ili će krunisati... Kad bilo je toga i neke naše vladare krunisali su pape, kad je zapad prevladao na ovim krajima, onda su se ženili sa mletačkim princezama, kad je bila najjača Bugarska, ženili su se sa Bugarkama ili sa Vizantijom, ali to je tako za malu zemlju koja je raspeta među moćnim susedima ili moćnim silama koji polažu apetite na naše prostore. Pošto si me pitao, izvini, oko OEPS-a. Mi smo se inače prijavili za predsjedavanje, pošto u OEPS-u nemate, nije to sada po redu, pa sada ko je po abecednom redu, on će predsjedavati, nego se prijavite i onda mora stalni savjet OEPS-a da donese odluku da li prihvata vašu kandidaturu ili ne. I to je urađeno u vreme Borisa Tadića i Vuka Jeremića, ali tada nije postojala ukrajinska kriza. Ukrajinska kriza najavila je novi hladni rat u Evropi, u svetu. Događalo se nešto što je bilo nezamislivo. To sam već negde pričao u decembru 2013. kada je cela ta kriza se inače na neki način polako pojavljivala. U decembru je održan ministarski savjet pod predsjedavanjem Ukrajine u Kijevu. To je proteklo u najdivnijoj mogućoj atmosferi. Tad je još bio stari predsednik Janukovic i tako dalje. Ukrajina je predsjedavala. Niko nije ništa rekao, niti pretpostavio da može da dođe do bilo koje krize. Da bi dva meseca nakon toga izbili maltene ratni sukob. Hoću da kažem koliko je međunarodna zajednica izgubila moć i osjećaj da predvidi neke događaje. Švajcarska je onda bila prva izložena tome da mora da predsedava OEPS-u u tom periodu. Čak Putin nije znao šta će biti u Ukrajini. To je Kissinger lepo primetio. Organizuje olimpijadu u Sočiju zimsku. Potroši preko 60-70 milijardi dolara, evra, da bi posle mesec dana izbila ukrajinska kriza i on se našao na tapetu i u problemima finansijskim. Tako je. To je bio veliki ispit za međunarodnu zajednicu. Šta da se radi?
Drugo, u EPS-u se, kao što se zna, odluke donose konsenzus. Znači, ako je jedan protiv, nema odluke. A to je zanimljivo, zato je meni bilo nekoliko stvari sam ja morao da istrpim i da reagujem žestoko kad sam bio predsjedavajući EPS-a. Naprimjer, stalno su govorili ovo je najveća kriza od početka EPS-a. Ja sam ih stalno... Od kraja drugog svjetskog rata, od kraja novi hladni rat, ja sam od uvijek, pada Berlinskog zida. Ja sam ih uvijek vraćao, čekajte, šta je bila Jugoslavija? To su zaboravili. To su zaboravili. Drugo, na istoj sednici, pazite, vi imamo sada situaciju da mi imamo sada situaciju da pričamo o Ukrajini, a onda se javi neko i traži da Kosovo bude član OEBS-a. I kako vi sada to da odčutite? Gde su tu principi? Imao sam priliku da više puta razgovaram sa ukrajinskim i ruskim zvaničnicima, tražeći ta kompromisna rješenja i mogu da kažem da sam ponosan što je u to vreme zaustavljen rat. Tu je mnogo pomogla Angela Merkel i taj normandijski format sa kojim nisu bili oduševljeni mnogi na zapadu, naročito Sjedinjene Američke Države jer, i Evropska unija, jer nisu bili direktno uključeni u sve te pregovore. Ali Nemačka, Francuska, Ukrajina i Rusija su... Evropa je pokušala da sredi ukrajinsku krizu mimo diktata Amerike. Koliko je u tome uspelo? Dosta je urađeno jer je dogovoren taj minski paket takozvani. Međutim, znate, to su stvari koje su na papiru, to treba sprovesti u delo. Ali u ovom trenutku u Ukrajini, kad smo mi predali mandat Nemcima, u Ukrajini više nije bilo velikih ratnih sukoba. I to je, ako bih mogao da kažem, to je jedna velika pobeda srpske diplomatije, jer je, mi smo uvek bili tema, mi smo uvek bili na stolu, o nama se pričalo, o nama se razgovaralo i jedan jedini put, pošto sam govorio o konsenzusu, jedan jedini put nije bilo nije primenjen konsenzus kad se odlučivalo o bivšoj Jugoslaviji. Glas naš se nije računao. I tad je bilo konsenzus minus jedan. Ja sam imao prilike da idem u razne ove zemlje gde postoji misija OEPS-a. Bio sam, na primjer, u Makedoniji. I sada sa mnom idu ovi iz međunarodne... Šta ste njima rekao? Ja jesam Srbin, ali sam međunarodna zajednica. Ima da me slušate. To si rekao Albancima sad, ne, u Makedoniji. Albanci neće, nisu hteli da, Albanci nisu hteli da dođu prvo. Nisu ovi iz Makedonije. Sada oni imaju da dolaze na razgovor sa mnom i tako dalje. Onda sam ja poslao poruku Albancima u Albaniji da mogu da se, da nikakve problema nema, ja ću otkazati posetu i optužit ću albanski faktor za nesaradnju sa međunarodnom zajednicom. Tako da, morao sam ja da pretim međunarodnom zajednicom. Dosta je nama međunarodna zajednica stalno pretio. Šta god uradimo, to je suprotno. Tema, inače, i bila je sa mnom komesarka, visoki komesar za OEBS-a za prava manjina, Madame Tors, koja dolazi iz Skandinavije, koja je divna žena, ali ona uopšte ne razume ove naše prostore ovde. I njena ideja je bila takozvano integralno obrazovanje. To znači da zajedno idu u školu Makedonci i Albanci. I ona to radila na tome godinu dana, razgovarala sa svima njima, oni nema šansi. Ona vidi da to nešto ne ide. Traje taj sastanak sa Albancima, oni nešto sve idu okolo, nema ovih, nema ovo, nisu još doneti, vidjet će se, radit će se na tome, ja kažem, dobro, rekao, ajde sad ovaj, nemoj da prevodite vi ovi tamo što prevode. Rekao, slušajte da vam kažem, nisam vam ja ko ovi iz međunarodne zajednice, Albancima sam rekao. Ja sam odavde i znam te fore sve. Če mi kažete, jel hoćete vi to ili nećete, mi da gubimo mi vreme ovde. Pa nećemo. Nećete idu zajedno Albanci i Makedonci u školu. A te fore da sad mi ćemo to da razme, oni to mogu da foliraju nekog drugog, ne mogu u mene da foliraju, jer ja sam u tome učestvovao ceo život. Ja sam rođen u Prizrenu, ali to često tači, naravno ova Flora će tako, oni kažu ja sam kolonizator Kosova. Jer moj otac je bio milicioner i sad mi smo kao ugnjetavali Albance. Moj otac je inače poreklom, moji roditelji su poreklom iz Topličkog kraja. Ali, pošto je bio na službi tamo u Prizrenu,
i čak je živeo i stanovao kod albanske porodice u Žuru. Ti znaš šta je Žur, to je naj, možda mesto koje je bilo najproblematičnije u svim godinama. Ja sam tamo rođen. Sad, ko zna, možda se ovi kaju što mi na vreme nisu likvidirali tamo ovi, kad sam već bio kod njih. Dok si dete bio, ali, si dok beba. Dok sam bio dete, ali kad sam bio u Prizrenu, sa cela ta pratnja, ja sam tad bio... Ministar unutrašnjih poslova. Ministar unutrašnjih poslova. I bio je sa mnom Goran Bogdanović, tada on je bio ministar, ja mislim, za Kosovo ili tako nešto. I ja kažem, idem ja da prošetam malo po gradu. Ovi su, pa gde si normalan, kakav ovaj Bogdanović kaže, ma gde, nekad slučajno. Jer da podsjetim, u Prizrenu, iako je to bio glavni grad cara Dušana, danas se živi 20 i nešto Srba, svega. I onda sam prošetao gradom, došao do centra i umio se i popio vodu sa šadrvana i otišao do Bogoslovije. I ja kad, dok sam se šetao, tu nisu ovi Albanci obraćali pažnju, nisu ni znali da sam to ja. Nisu imali u vidu da ću toliko baš da budem slobodan. Ja, ali kad smo se vraćali iz Bogoslovije ka crkvi, oni su se već okupili na ulici. Kao špalir, kao da ne znaš da će da te linčuju ili će da te pozdravljaju. Ali nikom ništa nije bilo problema. Jedan mi je samo dobacio. Šta ćeš ti ovdje? Šta ćeš ti? Dačiću kaže, tebi ovdje nije mesto. Ja mu kažem, meni nije mesto. Pa ja sam rođen ovdje, a gde si ti rođen? Kaže mi. I on ništa mi ne odgovori. Odošli svi ovaj... Išao sam juče u Prizren da obiđem crkvu Bogorodice Ljeviške. Ono da li ona zapaljena? Da li su freske uništene? Da li je nešto ostalo od one čuvene freske kralja Milutina? Ostalo je. Ona se obnavlja. Nije još do kraja obnovljena, ali ona je pod zaštitom UNESCO. Znači, 4 crkve i manastira su pod zaštitom UNESCO. Znači, oni su svetska kulturna baština. Gračanica, Dečani, Pećka Patrijaršija i u Prizrenu Bogorodica Ljeviška. Ta crkva je bila, inače, do početka 20. veka pretvorena u džamiju. I tako se Albanci odnosili i Turci prema našem nasljeđu. I sad mi, posle svega toga, znači, ti koji su to palili, kopali si mu nidi oče i tako dalje, sad mi ćemo da budemo za to da oni budu članovi UNESCO. Pa to nikad, pa to bi bilo pljuvanje na našu istoriju. Ali ja moram da kažem, da me zaprepašćuje indolentnost srpskih intelektualaca, javnih ličnosti, crkve i svega ostaloga, akademije nauka, Matice Srpske i tako. Mogu da mrzim Albance zbog toga što su uradili prema tim crkvama. Ali znate, oni su tamo dostavili mišljenje raznih svetskih, navodno, stručnjaka. Čak i jedan Grk pravoslavac im je preporučio, bivši neki funkcioner Europske unije za kulturnu baštinu. Ja teram naše ljude da se oglase, svetski poznate o tome. Ej, manite vi toga da se mi ovdje busamo u... Pa ko se oglasio? Pa recite mi ko se oglasio? Pa mi smo dobili bitku za UNESCO iz kancelarije našu ministarstvu spoljnih poslova i kancelarije predsjednika vlade i predsjednika Republike. Ti se je setio da štampaš jednu brošuricu sa znakom Islamske države koji su Albanci pisali po našim manastirima, po ogradama. I ti si to pokazao. U Savjetu bezbednosti. I Tači je bio šokiran, a to je preokrenuo stvar. Pa znate šta, to je bila sednica Savjeta bezbednosti, pošto mi imamo... Znači, to je nešto što je ostalo od Miloševića. Dejtonski sporazum je rezolucija 1244, koju niko ne može... To niko ne može da ospori, jer to je nešto jedino što još imamo, gde formalno se međunarodna zajednica mora držati toga da je Kosovo na neki način deo Srbije. To znači da svaka 3 meseca se održava sednica Saveta bezbednosti o Kosovu. Izveštaj generalnog sekretara o stanju na Kosovu i tako dalje. I pošto je to bilo aktuelno, ja sam tada pripremio nekih 20 stranica sa slikama porušenih manastira, sa slikama kako, sećate se, ovi islamisti ruše Palmiru, a s druge strane porušeni manastiri i crkve na Kosovu, i ti grafiti Islamske države na Dečanima. Dečani.
koji su osnova hrišćanstva na ovim prostorima. I tu su ispisani grafiti da dolazi islamska država. To je sve urađeno u prisustvu međunarodne zajednice. Ko je na Kosovu osuđen za paljenje crkava? Ko je osuđen za ubijstva Srba? I sad od nas se traži i onda ne bih ja to radio, da na samoj sednici Saveta bezbednosti ne ja slušam stalno i tog Tačija i druge ambasadore nekih zapadnih zemalja koji pozivaju da druge države priznaju Kosovo. Jordanskom ambasadoru sam rekao, mislim da je to sramotno što to radite, jer dok je bio Tito i bivša Jugoslavija, mi smo zbog vas, Arapa, prekinuli i prekidali diplomatske odnose sa Izraelom. I ja se molim vas da u mom prisustvu to ne radite, da pozivate na rušenje integriteta Srbije. A doći će dan kada će možda i vaša zemlja biti na dnevnom redu. Pa ću ja razmisliti kakve ću argumente tada onda iznositi. Naravno, ja to kad sam to rekao islamskoj državi, na mene su se ljutili svi. Amerikanci. Viktorija Nuland je dolazila ovde kad je bila u Beogradu. Kerry kad je dolazio u Beograd na ministarski savjet. I ona, pošto došla iz Prištine, ona mi kaže, mnogo su ljuti i razočarani ovi u Prištini što ste lobirali protiv njih za UNESCO. Pa šta su oni hteli? Da pustimo da uđu UNESCO. A ja kažem, a što si ti lobirala za Prištinu? I ona se nasmeje. Čekajte, mi smo imali u našim rukama, ja sam imao, šta su oni planirali? Šta su planirali, koliko će država da glasa za Kosovo, koliko ne? Plan je bio da Kosovo uđe u UNESCO, to je predvorje Ujedinjenih nacija i sljedeći korak je ulazak Kosova u Ujedinjene nacije. Pa to će biti teško, znate zašto će biti teško? I zato moramo da budemo svesni toga da i da dobro odmerimo naše nacionalne i državne interese. Bez Rusije mi ne možemo da odbranimo da Kosovo ne uđe u Ujedinjene nacije. Da budem iskren. Pobjeda naše diplomatije je bio sprečavanje donošenja rezolucije o genocidu. Jer mi svi Srbi bili obeleženi za sve sledeće vekove kao zemlja i narod koji je počinio genocid. Tako je. Pa jedino je to zbog o Ruandi tako urađeno na Savetu bezbednosti. Čak nisu donete ni rezolucije o ne znam ja, o zločinima za vreme Drugog svjetskog rata i tako dalje. A ispalo bi da je zločin ili ne znam nija kako god da ga definišete u Srebrenici, koji je težak i za koji mi uopšte ne sporimo da treba da budu kažnjeni, postao bi kao primjer i dokaz genocida. Kolektivna krivica. Što znači da iz toga može da proistekne kolektivna krivica i za Republiku Srbiju i za Republiku Srpsku. I to sve ponavljam i ovo sam rekao zbog Kosova i Ujedinjenih nacija, zato što je način glasanja u Ujedinjenim nacijama takav da članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama može da spreči samo veto u Savetu bezbednosti. S druge strane, mi ako se glasa o tome u Generalnoj skupštini, većina zemalja je priznala Kosovo. I nije potrebna dvotrećinska većina, nego prosta većina. I upravo to, pazite, 80 i nešto zemalja je za vreme prije 2012. godine priznao Kosovo. Moram sa zadovoljstvom da kažem da je u posljednje godinu dve je to uradila samo jedna ili dve zemlje za koju drugu i nismo ni sigurni. Jer ja kad sam pitao ministra, na primjer, iz Fidžija, što si priznao Kosovo? On ne zna za to. On kaže, pa nismo priznali Kosovo. A kako niste priznali Kosovo? Rekao, piše da ste priznali Kosovo. I on me zove posle 15 minuta i kaže, stvarno smo priznali Kosovo. A Lavrov mi je rekao za njega da je to njegov veliki prijatelj. Zato sam ga i pitao. Ali neko je lobirao za to. Neko se time bavio. Mi se time nismo bavili. Ja zato i danas kažem, ako se ne bavimo pitanjem Kosova u međunarodnim odnosima, mi ćemo tu borbu izgubiti. Ali znate, ja ne mogu sada da prihvatim da neko neće sebi da pravi političke probleme, da kaže, ako se zalažem za srpske manastire na Kosovo i Metohiji, to će meni stvoriti probleme. Pa kakvi smo mi to onda Srbi? O čemu se radi? Šta, mi smo sad ovde samo za domaću upotrebu? Šta?
ovde na skupu OEPS-a je bio prvi susret američkog državnog sekretara Kerija i ruskog ministra spoljnih poslova Lavrova. Da mi postajemo neki posrednik, kao što smo bili možda u Titovo vreme. Pa to je zaista veliko zadovoljstvo, čini mi se, i to je dobro za Srbiju. I ne samo to, nego su se prvi put sreli posle incidenta sa obaranjem ruskog aviona ruski i turski ministar spoljnih poslova. 57 zemalja, od toga je, ja mislim da odavno nije bio skup sa više ministara koji su prisutni, jer uglavnom tu ne dolaze samo ministri i zaista mi je zadovoljstvo da je to besprekorno završeno. Svi su oni nama odali veliko priznanje i dan danas govori se o tome kako smo mi to dobro organizovali. Ali imate jedan slučaj, jedan primer na kraju tog savjeta i svi su ministri već polako otišli. Ostali smo samo Steinmeier i ja i čekamo da se završe pregovori, konsultacije oko donošenja završnog dokumenta. A kao što sam rekao, to mora da bude konsensus. I sada treba da se donese nešto oko Ukrajine. I naravno, pošto je Nemačka, naravno, veća zemlja i sila, Steinmeier je očekivao da će tu ipak doći do nekog rezultata. Zvao je redom i sve, i jedne, i druge, i na kraju se naljutio i otišao i on. Naljutio se zato što nije mogao da ih ubedi da uopšte dođe do nekog kompromisnog rezultata. Ja kažem da nije lako. Da ni Nemačka ne može da naredi nekom da glasa da... A neće, nema šansi. Nema šansi. Pa prvo neće ni Ukrajina. A kamo li Rusija? Jer to treba da donesete neke odluke gde treba svi pomalo da naprave neki ustupak. I onda je to veoma, veoma je to teško i sledeći posle Nemačke je to Austrija, ne znam da li će posle biti Italija. Ja bih preporučio našoj zemlji da se što više naših ljudi nalazi u međunarodnim organizacijama. Mislim da nismo iskoristili dovoljno taj prostor, a to je logično zato što smo bili dugo godina da tako kažemo, obeleženi i nismo uvek, i kad je bilo sada oko OEPS-a, bilo je razgovora da li ćemo mi da budemo pristrasni, nećemo da budemo pristrasni. Na kraju je ovaj iz Ukrajine, Klimkin, što mi iznenadio, rekao je da je Srbija sačuvala, odnosno oživela OEPS i dao nam je ogromno priznanje što je uopšte nisam očekivao od Ukrajine. Zato što nismo bili pristrasni. Trudili smo se da... Drugo, mi znamo kako to ide. Pa znamo mi sve te fore i od međunarodne zajednice i od ovih učesnika koji... Sve je to na nama isprobano, ko zna kad, pre nekoliko deca. Sve je to slično. A ovo što se sada dešava, to deo je kao repriza onoga šta se s nama dešava. I kad vidimo ove međunarodne incidente, zločine, sve to je ovde kao premijera prikazano 90. godina, a sad to vidimo... svuda po svetu. To su bile godine kada, tačno je kada Srbija nije mogla da se na najbolji mogući način snađe u formiranju jednog novog svetskog poretka, jer je u isto vreme se desio i pad Berlinskog zida, znači rušenje sistema blokovske podele sveta, ali i pad socijalističkog sistema na istoku, čiji deo mi nismo bili. Pa meni je Orban rekao, Viktor, da on dolazi u Beograd da kupuje ploče. Pa za njih je Srbija bila, odnosno Jugoslavija bila zapad. Amerika, Disneyland. Tako su pisali i Jerzy Konrad i Milan Kundera. Pričali su o nekom jugoslavijskom modelu. Mi naravno nismo ovde, verovatno oni koji se bavio politikom, nisu bili oduševljeni tim modelom zato što nije bio višepartijski sistem, ali kad pogledaš i danas, opet postoje neke vrednosti koje jesu možda i za budućnost. A to je taj neki nivo socijalne pravde, odnosno jednakih šansi za sve, besplatnog školovanja. Ti si pričao o tome, u naše vreme, u tvoje moje vreme, nije bilo sada tih visokih školarina, bilo je besplatno školovanje, lečenje je relativno bilo, ne relativno, bilo je besplatno. Da su socijalisti poslednji ostatak tog doba, tih zlatnih vremena? Nisu oni ostatak, oni su začetak. Zašto? Zato što ja sam i Joški Broz rekao,
Pa nisam ja tebe stavio na listu zato što hoću da veličam prošlost. Nego da upravo istaknem to vreme. U vreme Tita je bilo 4 radnika na jednog penzionera. A danas je 1-1. Pa kako možete u takvoj zemlji gde je 1-1 da se izdvaja bilo šta za socijalnu pravdu? Zato je važno da postoji taj društveni razvoj, ali sada imaš situaciju da, čitao sam u Norveškoj, pre ove krize su počeli da daju stanove radnicima u fabrikama. A ovdje su to dobijali pre više od pola veka? Mi smo ti koji smo socijaldemokratska opcija i shvatamo da ne može biti socijalne pravde u siromašnoj zemlji. U zemlji gde nemate jaku privredu i gde ne možete, gde nema te neke vrste socijalne sigurnosti. Zato i kažem da mi moramo sada da imamo ubrzanu strategiju ekonomskog razvoja, da mi smo zaostali, evo da mu sad neko da me shvati pogrešno, zaostali smo u razvoju u odnosu na vreme... Da budemo pošteni prema sebi, ometeni u razvoju. Ometeno. Više ne smemo da gubimo vreme, jer svima nama se žuri. Govorilo se poslije 5. oktobra da ćemo mi sve greške tranzicije koje su počinjene u istočnoj Evropi izbeći, jer evo, poslednji ulazimo u tranziciju, a nema te greške koju nismo u još drastičnijem vidu primenili u Srbiji. Od pljačkaške privatizacije do nepravde, socijalnih razlika. Govorilo se tada da je rešenje za sve naše probleme privatizacija, a ni jedna od tih firmi koja je privatizowana nije radila bolje nego kad su njome upravljali socijalistički direktori, koje smo mi smejavali kao jagnjeće brigade, kao nesposobne ljude, a ljudi su bili sposobni i tada zaposle radnike i da stvore neki proizvod koji su mogli da prodaju ne samo na istoku, nego i na zapadu, u tadašnjoj Evropskoj uniji. Dok sam bio premijer, to sam razgovarao s nekoliko premijera ovih centralno-evropskih zemalja, koje mi kažu, ma šta ćete u Evropsku uniju? Nama kažu šta ćete. Da, da. A oni su već 10 godina. A oni su ono, kao šta ćete, pa to su eksploatatori, to su ovakvi, onakvi. Ja kažem, dobro, dobro, čekaj mi prvo da uđemo unutra, pa ako nam se ne sviđa, mi ćemo lako da izađemo, plako. Jer to je stvarno smešno. Mi imamo jedan paradoks da uslovljavaju nas dok smo u predsoblju Evropske unije. A kad uđeš u Evropsku uniju, možeš svakoga ti drugoga... Možda radiš šta hoćeš. Evo recimo primjer Hrvatske, koja je vraćala Srbe, napravila neke fondove za povratak Srba, sve dok su ušli u Evropsku uniju. Čim su ušli, odmah su počeli da lupaju ćirilične table, da imaju retoriku koja je bila gora nego u vreme Tuđmana i rata. Kada bi danas bila neka, kako bismo mi to rekli, preregistracija... Evo recimo Hrvatska, ne bi mogla nijedno poglavlje sada... To vam pravo ću da kažem. Znači, kada bi sad bila neka preregistracija, odnosno ponovno da bude prijem u Evropsku uniju, pa ja mislim da pola zemalja ne bi prošlo te kvalifikacije. Jer niko njih nije u to vreme pitao koje će one kriterijume da ispunuje. To je bio politički... Jednostavno bili su to politički potezi. I oni su se u stvari najviše su se preokrenuli u tom smislu da počnu da sada gledaju detalje od kad su ušli Rumunija i Bugarska. Jer su onda ustanovili da su možda ipak to preuranjeno uradili, onda su postavili razne uslove, razna poglavlja koji mogu, danas može svako sad nas da deblokira, ako mu se ne sviđa nešto vezano za bilo koju temu. Pa mi smo imali slučaj, to nije bilo sada blokiranje u pregovorima, ali na primjer Litvanija je nas blokirala godinu dana zato što zbog nekih zbog jedne fabrike ovde koja je privatizowana i naši su bili uhapsili, reći u nekim njihovim biznismenima, radi se o Azotari. Azotari, da. I mi godinu dana nisu hteli da ratifikuju SSP. Dok se to pitanje ne reši. Postavili su pitanje i beogradske industrije piva. To su isto Litvanci kupili. Kakve to veze ima sa evropskim, sa pregovorima, sa vrednostima Evropske unije. Tako da je to zaista sve relativno i siguran sam da je ovo sve tačno što si rekao. A da li se nešto promenio? Ja se sećam situacije kad si ti bio premijer i kad ste ti, Aleksandar Vučić, primili delegaciju Catherine Ashton i Hillary Clinton, koja je tad bila državni sekretar
za spoljne poslove Amerike. I posle razgovora Hillary Clinton je rekla da je šokiran. Da prvi put u Beogradu se nalazi i razgovara s nekim ljudima koji na konferenciji za štampu govore isto ono što su govorili na sastanku. Ovdje je bio običaj da naši rukovodioci govore jedno na sastanku, kad dođe konferencija za štampu, oni lažu i mažu narod, pričaju nešto što biti ne može. Ti pa učiste pa, prvi, da. Počeli da govorite realno. To je inače posljedica toga što smo mi prije te 2012. godine imali situaciju da smo u raznim pregovorima uvek se slagali i prihvatali sve, samo da nam, na primjer, daju da, ne znam, dobijemo kandidaturu za članstvo u Europskoj uniji, pa onda kažemo, evo, ok, a mi ćemo uraditi to i to. I onda prođe to sve i onda mi se pravimo blesavi kao da nismo to uopšte ni pričali. Ili jedno pričamo sa njima na sastanku, onda izađemo i pričamo potpuno desete stvari kako smo mi rekli ovo, napadnemo rekli Ameriku, ono. Napadnemo Ameriku, kažemo Europskoj uniji, ne. Jeste, mi smo to i tako da. A mi smo uradili upravo obrnuto. Mi smo sve realizovali o čemu smo pričali i zašto smo bili saglasni. Nismo lako došli do toga zašto. Znate koliko je to bilo razgovora i pregovora. Ja sad ne znam tačno, mislim da je u oktobru 2012. su počeli ti pregovore. Inače, tu me je uvalio, po znacima navoda, predsjednik Nikolić, jer on je rekao Catherine Ashton da će premijer da vodi pregovore. I da su onda svi bežali od pregovora oko Kosova, jer je to najveća opasnost za svakog političara koji misli o svojoj budućnosti. Ja se sjećam razgovora kad su vodili Koštunica i Tadić. Jest, oni su tad u tim razgovorima govorili, mi pristajemo na sve. I na nezavisnost Kosova ako se to tako ne zove. I tad je smišljena ona formula manje od nezavisnosti, više od autonomije. Čak u memoarima P.D. Ashdowna, koji je bio jedan od tih predstavnika međunarodnih na Kosovu, ima jedna situacija gdje on dolazi u srpsku vladu, gdje srpski ministri i predsjednici govore, to su radio posle 5. oktobra, kaže, skinite nam taj teret oko vrata, skinite nam to Kosovo. On piše u svojim memoarima, ja verujem da je to i bilo. A svi tadašnji rukovodioci, koji sadašnji, su imali puna usta Kosova i tada i sada. Vi ste prvi počeli da realno o tome razgovarate. Pa znate, mi smo godinama imali, vi ste u pravu kad kažete, Tači i svi ovi drugi, Čeku i ko zna ko, oni su stalno učestvovali na svim tim pregovorima, još od Rambujea pa nadalje. Ali je postojala, sećate se, velika tu ta neka potreba da se time dokazuje da su oni veliki Srbi, pa neće niko s njima da razgovara, pa neće niko da im pruži. Pa Tadić je pružio ruku, svećate se, Tačiju tek kad je izgubio izbore. Ne znam što je i tad pružio. On je otišao čak u Dubrovnik da bi se pružio, pozdravio, da bi se pred kamerama sa Tačijem. A onda se video u Tačin Skoplju je rekao da je tajno bio sa Agimom Čekuo, a onda objavio da je bila neka magla i da je u nekoj magli naletio da, na njega na aerodromu. Zato što nisu smeli da to urade ovako kao što smo Vučić i ja radili javno, jer to je, pa čekajte ljudi, mi smo premijeri bili, ja tada, on sada, ali smo zajedno učestvovali, on je tada učestvovao i ja učestvujem sada. Nije to bilo lako. Pa to su bili. Ti bojao da je to tvoj politički kraj? Nisam se bojao. Jer to nije popularno. Pa jeste da je to tačno, nije popularno. Ali opet s druge strane, to je moja obaveza bila kao premijera. I ja mora to da se reši, jer Srbija ne može nikuda da krene bez toga. Mislim da Aleksandar Vučić, koji je tada bio zamenik, odnosno kako se to zvalo, prvi potpredsjednik vlade, ja smo razgovarali na tu temu da li da uđem ja u to i da prihvatim, i on mi je savjetovao da uđemo u to. I zajedno smo u tome učestvovali. Ja se sjećam, milion puta sam mu rekao, pošto mi imamo tamo, dođemo i po ceo dan smo tamo. I neka to ostane i za sutradan. Imate razgovore, kad sam prvi put sreo Tačija tamo, ja sam mu rekao, slušaj, ti kažem, ja razgovaram s tobom, ali da sam te sreo negde ovako pre 10 godina, ko zna šta bi bilo. Ali to je normalno.
I isto i onda je mene sreo negde u ratu, verovatno bi bilo svašta. Ti si mu rekao da si ti ratovo protiv njega, a to je vrlo problematično dočekano u međunarodnoj javnosti. Pa jeste, pa jesam. Pa ja sam rekao, ja da je sad neke pravde, trebalo bi da te uhapsim sad. Ti i Tačija. Da, zato što sam ja bio ministar unutrašnjih poslova. Ali ajde, rekao, ovoga puta neću. Tako da ali on je bilo na poternici, nekog puta pa i Tače. Pa jeste, pa zato i kažem. Znači, to je... U Evropi, ali te srpske taj, poternice niko nije... Taj prvi sastanak koji je bio kod Catherine Ashton je bio... znači, to je dan jedan, dva se raspravljalo o tome da li smo se rukovali ili se nismo rukovali. Pa slika je čak, ja mislim, objavljena dan tek posle toga. Dok nije objavljena ta slika, demantovali ste i ti i Tači da ste se rukovali. Pa ne, nije bila slika sa rukovanjem. Ali to danas više niko ništa ne pita, zato što je to valjda normalan način komunikacije sa nekima sa kim razgovarate i vodite dijalog. Nećeš valjda da mu upiš šamar dok razgovara. A bilo je raznih incidentnih situacija. Šta je bilo? Ajde. A bilo je, znate što je, dođe, naročito kad dođe Edita Tahiri, ona zaoštri, ona odmah počne o genocidu, o... ja sam onda morao da malo smirujem situaciju i Vučić je bio više puta isprovociran sa njihove strane, naročito bio... Mislim da je tu bio, mislim da je Kuče se zvao ministar pravde, kad smo više puta razgovarali i to je stvarno bilo i Tači isto oko UNESCO bio je veoma neprijatan, on ne žele uopšte da pričamo mi o tome. Ja im pokazujem slike kako su, ovo što sam što si malo pre pričao, to sam pokazivao i Federiki Mogherini. Ona ništa pogleda slike i vrati mi. Pričali smo nešto oko svih tih nekih tačaka, trebalo je da bude doneta, ja sam tada bio premijer, i trebalo je da bude doneta odluka o tome da se otpočnu pregovori o članstvu Srbije u Evropskoj uniji. Znači, već je to sve bilo prihvaćen briselski sporazum, to je bilo važno. I onda tamo u Briselu, u Evropskoj uniji, postoje nekoliko komiteta i jedan je od njih je GAK, to je Komitet za opšte poslove, a drugi je FAK. To je za spoljne poslove. I, naravno, niko nije tamo tako bezobrazan kao što mi Srbi možda budemo. I pošto sam ja bio veoma blizak sa Catherine Ashton i onda ona kaže u četvrtak će biti GAK, u petak će biti FAK, ja ne znam kako ćemo to da prođe. E, moja Catherine, tako sam Catherine rekao, nama je FAK, s vama everyday. O, kak pamtim. I sad Vučić kaže ti nisi normalan. I ona ovako je 20 sekunde nije mogla da shvati šta sam hteo da kažem dok nije povezala i jer njima to ne pada na pamet, nisu baš toliko... A čekaj, njoj si pevao pesmu Oprosti mi, Catherine. Ona kaže da posle druženja sa mnom gleda na Srbe na drugim očima. A ti si uvek pokušao da budeš duhovit. I onda su tvoji politički protivnici se raspitivali čemu je tajna omiljenost Ivice Dačija kod stranaca, da ih vodi po kafanama, da im peva, da ih šarmira, da priča viceve, da... Znaš šta, osnovna stvar u diplomatiji jeste koliko si sposoban da ostvariš kontakt i komunikaciju sa čovekom sa kojim razgovaraš. Prvi put kad je došao Šojgu, na primjer, Rus, on je došao, on je uvijek bio ozbiljan. Kaže, bit ću pola sata na večeri i odmah i idemo i tako dalje. On je ostao do dva ujutru. Takođe, onda on meni dođe i kaže, što se ti uopšte baviš politikom, čovječe? Treba da budeš neki showman, nešto. Da. Pevač. Kaže, ja ću ti biti menadžer. Sa druge strane, ja pokušavam da tim ljudima bude udobno i da uživaju u poseti našoj zemlji. Pa posljednje ankete kažu da pesmu Miljacka peva Ivica Dačić 80%. 80%. I samo 20% se seća da je to nekad davno pevao Halid Bešlić.
Pa ja sam mu to rekao da ja sam mu proslavio pesmu. A za to je krio Kusturica. Postojala je ta pesma i ranije dok je nije otpeo Ivica Dačić, tako? A to je Kusturica kriva, on je to sve smislio jer je bio neki koncert u Briselu. Čekaj, to je... Sećaš toga, to je bilo u Briselu? Znam, pa tu se pojavili... Pojavio se ti, Zabranjeno pušenje, ti si otpeo tu pesmu i to je postao svetski hit. Pa jest. A pazi sad ovako, znači to je bilo, to je bio neki koncert u Briselu. I sada ja sam bio na koncertu i ne znam šta mu je to palo na pamet, Kusturica kaže na kraju koncerta, evo ovde je moj prijatelj Ivica Dačić, ja on će na bis otpevati pesmu Miljacka. Sad ja šta ću? A pošto su policajci koji me prate sa mnom, oni uvek gledaju da li će neko to da slika, da snima. O, pošto, pa sam izašao, pošto sam izašao na koncert, ovaj, na koncert to više nije moglo da se spreči ko će to da snime. Čekaj, postoje neki embargo i ta pesma u tvojoj interpretaciji iz Brisela se pojavila s nekim zakašnjenjem na intervju i odmah. Od... Jer su ti policajci pustili. Ko ne, to... nisu policajci, nego oni koji su snimali tamo iz publike. Gdje si vodio Kerija Lavrova u Beogradu? Jesu oni išli po kafanama? Ne, ja ih ne vodim, nisam ih vodio, ja ne volim da ljude izlažem riziku tako da sada izlaze negde na javna mesta pa da posle toga se o tome negativno govori. Uglavnom su to bili rezidencijalni objekti koje vlada Srbije ima dok sam bio premijer, to je bilo u Bokeljki ili u, kad sada kao ministar spoljnih poslova postoji Vila Mir ili klub kako se zove, poslanika i tako dalje. Znači, trudio sam se da to ne bude baš, ali naravno, nekada je to i bilo u javnim objektima, u restoranima i njima se to uvek sviđalo. Palestinski predsjednik Abbas mi je rekao da će u životu da pamti dve večeri, kad mu se ženio sin i drugo kad je proveo večer sa mnom. A gde si ga vodio? On je bio u Vili Mir. Svi ti ljudi s kojima ti srećeš imaju neku prošlost koja je vezana za Beograd. Koja... Tako je. I to mi treba da koristimo. A ja sam pristalica, ne koristimo naravno. Odem u Etiopiju, glavna ulica se zove Jozef Tito. Jeste vodili onaj rudnik dijamanata ili zlata koji je vlasništvo Tita, jesi mogao da uzmeš malo tantijeme, nismo naplaćivali već 50 godina od pada. To me nisu vodili tamo, ali u Egiptu, na primjer, sa ministrom Šukrijem, on kaže, vidiš ovaj hotel, Hilton mislim da se zove, to su otvorili Tito i Nasr. Prođemo dalje. Vidiš, ovo je zgrada državne televizije, to su otvorili Tito i Nasr. U Keniji, prvi telefonski poziv koji je međunarodno bio između Kenije i neke zemlje u svetu je bio sa Tito. I mi možemo se odričemo toga, ali to je sve nama na štetu. Hrvati su se odricali Tita, a sad kad idu po pokretu nesvrstani, kad ja pričam o Titu i Jugoslaviji, oni kažu, a gde smo mi? Pa rekao, vi ga se odrekli prema tome. Vi ne možete sad... Ali oni su bili praktični, evo. Čitao sam memoare nekadašnje člana predsjedništva Jugoslavije i predsjednika Slovenije, Janeza Drnovšeka, gde on opisuje svoj susret sa ruskim predsjednikom Borisom Jeljcem. I Drnovšek njemu kaže, mi Slovenci imamo omiljenu izreku nas i Rusa 300 miliona. On je onaj što su izmislili Crnogorci da. Sa Brežnjevom primenio jer je to bilo korisno za izvoz slovenačkih proizvoda i oni su dugo bili gospodari na ruskom tržištu gde mi nismo bez obzira na ugovore koje imamo sa Rusom. Ja sam se malo našalio kad je bio kineski